Evo, moja svastika odlučila da bude kozarka. Vidiš što je sam slatka. Mlada čobanka. Sladak je ipak. Vidi ga, kao babi je. Jarence. Jesi dobar? Dobro. Nalazimo se u Beloj vodi, iznad Bele vode prema Kiseloj vodi. Naišli smo, predstavite se, molim vas. Ja se zovem Stefanović Marija. Stefanović Marija i baka? Živković Milanka. Živković Milanka. Eto, oni ovdje čuvaju ovce i koze, dolaze svaki dan. Svi. I dopalo nam se ovo jare, to je muško jare. Vidi, ropčići, ropčići. Zvrko, aj malo ti sad snimaj. Ajde, dođi da s ovamo, bre. Da, Ivana, da, bre, vidiš to slatke. Vidiš, ovako se drži jare. Vidiš, uhvatiš ga ovdje za... Vidi, što si lep. Pogledaj kako se drži jare. Dobro. Znači, ovako uzmiš. E, tako. E, to. A ja sam gledam je, pa sam se setila kad brale krastavce one dve. Ovo kad poraste, daće dosta mladih jarića. Nikako ima rogove. Sreli ste rade tamo. Jesmo. Vidite. Ja bih odmah se imaju ukrase ispod. Samo što ne zna da govori. Umusi se pa da budeš lep. Lep je. Hoćeš da ga pustimo? Lep je. Pustite ga. Ajde. Uj, što mi je žensko. Da ga kupiš i da ga čuš. Dođi da ti je. Mavala kupila bi ga da je žensko. Marko. Plašilo se još da se zove majke. Deve majke. Ne, viš kako su one pametne. Pa dođaše. A to su ove obične, da, nisu obične koze. Sorta. Ali ono je, da je žensko, ja bih morala da ga kupim. Ne miriše miram lepo, kaže sira, ne miriše uopšte na koze. Sira ne miriše. Jel prodate vi sira, mleko? Pa ne, mi to samo za nas. Jer samo dve koze, da imamo više koza, bilo bi prodaje. A ovce prodajete, šta radite? Jagaci prodajemo. Jagaci. Da. I pošto jagaci, pošto se to kreće? Pa 300 dinara jagaci. 300 dinara. Znači u Belu vodu dođite i tražite koji, kako da vas nađu? Kako ljudi da vas nađu? Stefanović Marija. Mira me se ovo, ali Marija mi je pravo mi, a sad ja... To jeste, nego kako da nađu Mariju. Aha, Žarko je muž. Električar. Žarko, električar, potražite u centru sela i znaju. Da. Ajde. Tako će najlakše da rađu. Hoćete da mahnete za kraj videa? Ćao. Ćao.